Kaj je tako? No, že je. Ja sem se spričala, da sem videla, da sem napravila 300 toga. Mi kaže ona da vode se. Zato je nam tako učele na... Tako da ne vidim, to je što ovo. Super nam je se počelo, ali na kraju ovo je ovako. Da se ovo nije dogodilo, bilo bi super. Da. Ja znam kako ima ide radili i kako se ispravljavali. Matosti. Gusti ti ljudi. Ljuda je radio tako. Niko radio. Imaš preko 2000, preko 2000 recepta. Thank you.
Ich bin schon.